Hvala, završila. Hvala. Ja nisam uzimala. Jednom sam uzela od... Miljane, sam uzela dva put mleko za telo, izašlo mi je na nos. Nema šta, nisam dala. Prekosinu se me i kuvala i viršla i jaja i krompir je uzela mene. Jesi si sebi kuvala, da? A trebala si da mi kažeš... Veri mi da ni mužu nisam kuvala, neće ni tebi sigurno. Pa trebala si da mi kažeš da samo si stavila. Postoji jedna izreka ovde da je bolje da ti Miljana bude ne prijatelj ovde nego prijatelj, pošto smo videli ovde šta... Meni je prosto bilo smešno, čak smo i Jana ja komentarisala o tome, sorry Jana, bez mene sorry komentarisala, to moram da ti izdam, da je meni potpuno neverovatno da su Slobodan i Luna prešli preko stvari koje ona izgleda. Naravno, zato što su ljudi za razliku od tebe. Zato što su se pokajali, da li se dobro znam da li smo prešli. Ja gledam sa strane da neko može da kaže da je narkomanka, da podvoja, da kurva, da... A govna poput tebe nikada ne bi opravljeno. Tako u tom drugom stanju izgovara takve reči njima. Ja neću sigurno, ja nisam Slobodan, ja neću sigurno lupati na kapetu tebe, to sigurno. Nemoj da se pecaš.